Ja sam bio u zatvoru. Otac, majka, Bog, maltretirao sam ovoga, takvi su ljudi. Srpski zatvori, naročito oni veći u kojima je i po 1000 osuđenika, ni malo ne liče na one iz američkih filmova. Nema ćelija koje se otvaraju na dugme, već u sobama i dnevnim boravcima ogromnih paviljona zajedno na gomili dan provodi većina osuđenih. Nekoliko ključnih informacija poput toga da video nadzora u sobama nema, da ponegde jedan stražar obilazi i kontroliše čitavo krilo ili da vaspitaču može da pripadne grupa i od po 100-ak osuđenih, nameće logično pitanje. Kako onda osuđenici funkcionišu bez kontrole i kako svako od njih zna kako da se ponaša? Ono što vlada tu u prostorima gde se mi sada nalazimo jesu neka vrlo precizna, nepisana zatvorska pravila. Neko je kompletan sistem u tom izvršenju, neki učeni ljudi su podelili na formalni i neformalni sistem. Znači, formalno je ono što se veže za osoblje, za ljude koji rade sa osuđenim licima, neformalno je ono što se veže za populaciju osuđenih, dakle za lica koja tu izdržavaju kaznu. Sve ono što osuđeni donese sa sobom ovde, savršeno ima šanse da se ispolji, da se aktualizuje pod nekim sada sasvim drugim okolnostima. Postojanje neformalnih grupa je nešto što je činjenica, što se možda u nekom ranijem periodu, da ne kažem sakrivalo, ali se malo zaobilazio taj problem. To je činjenica. 90. godina sa pojavom ekonomske krize usložnjavaju se i odnosi u osuđeničkoj populaciji. Dolazi do pojava socijalnih razlika, ustanova više nije mogla da efikasno obezbeđuje sve one parametre koji su neophodni za nesmetano odvijanje jednog osuđeničkog života. Ako nije moglo da se obezbedi jednoobrazno oblačenje za sve štićenike, za sve korisnike, onda je već tu bilo dovoljno prostora da sa strane uđu i dobre patike i dobre trenerke, a to je već za lica koja se u neformalnom sistemu kotiraju kao neformalne vođe, bilo mesto, bio prostor gde će već početi prve turbulencije, gde će početi prvo uznemiravanja i raslojavanja unutar neformalnog sistema. U neformalnom sistemu imate vertikalnu strukturu koju smatramo, da kažemo, oni koji su elita, oni koji su glavni, da kažemo, bosovi, da upotrebimo njihov jezik. Imate horizontalnu strukturu gde se osuđeni grupišu iz određenih razloga, da li po vrsti krivičnih dela, da li po mestu rođenja, da kažem, Beograđani, Valjevci, Šapčani i tako dalje. U vertikalnoj strukturi, odnosno piramidi vlasti, su i takozvane potencijalne vođe, koje u slučaju da bos bude prebačen u drugi zatvor ili u odeljenje pojačanog nadzora, preuzimaju kontrolu nad grupom. Kriminolozi u ovoj piramidi vide i ljude za unutrašnje poslove, odnosno odnose unutar grupe, kao i ljude za spoljne poslove koji regulišu odnose sa drugim grupama. U Kruševcu mi maloletnici, da tako kažem tada, pošto sam bio maloletnik, imali smo određene grupe. Sad, svaka grupa je, ne znam, gledala, znači, da se drži sebe i da se štiti međusobno ti članovi te grupe od drugih grupa ili od drugih pojedinaca. Sad,
Ima tu komandira normalno koji su radili i vaspitača koji su radili sa nama, koji su pokušavali kao nešto da nam pomognu. Međutim, mislim da nisu uspeli. Meni, recimo, lično nisu uspeli da pomogu. Dosta njima nisu uspeli da pomogu. Ono što nam je i pre ovog istraživanja nagovešteno je da je baš u vaspitno-popravnom domu Kruševac jedan od najjačih neformalnih sistema i da je baš tamo podela na klanove striktna. Prvi kontakt sa štićenicima i njihova ležernost poljuljala nam je tezu. Sve do momenta kada smo shvatili da iza šanka ne sme svako da uđe i da se u ovoj prostoriji zna kome koji se pare pripada i gde ko sme da sedne. Za nas ta pravila nisu važila, ali su ona prisutna na svakom koraku. Neko od njih je dužan da uzme kocku, staklo, šta znam, i da mu razbije glavu, da ga poseče ili tako nešto, da ga kazni zbog toga, da dokaže drugima i da da primer da to ne sme da radi niko drugi. I onda tako da se to retko dešava, ali uglavnom ima se ovo je moje, ovo je tvoje, podeljeno je sve, neformalni sistem i sad ima 2, 3, nekad je bilo po 12, 13, tako da se ne zna od kog da se paziš i gde da bežiš, u koju stranu. Pa ovde ima Beograđani i Zemunci, odnosno Čarapani su Zemunci. Ima tu oko 10 momaka koji su iz Kruševca odavde, Čarapani. I tu su stvorili neki jak kolektiv. I onda bilo ko da dođe sa strane, bez obzira da nije iz Kruševca. Znači, možda bude bilo dakle da bude sniman Zemunac. A dok Beograđani ne rade to uopšte, samo Beograđane uzimaju i to. Nema veze sa Zemunom. Evo, sad ću da vam objasnim zašto taj drugi neformalni kolektiv su nazvali Zemunski. Zato što su ovde pre 10 godina bilo je dosta cigana, bilo je dosta, to jest Roma iz Zemuna, jako jakih momaka i pametnih, i ovako i fizički i psihički. Bilo ih je dosta i onda su oni formirali tu takozvanu zemunsku grupu, taj zemunski kao klan. I onda je to tako s godinama, iz godine u godinu, iz generacije na generacije, ostajalo kao Zemunci, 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 Zemunci. A mi Beograđani, Beograđani. Pa ima, podeljeni smo zbog toga. Podeljeni smo u 2 grupe i zbog toga dolazi do nekih takvih incidentnih situacija. Konflikta, da. Jednostavno čarkanje to naše. Ima nas 11, mislim, što se kaže, ako ne možemo zajedno, bolje ni nećemo da budemo zajedno. A gde su žene složene? Da, nigde. I kakve su te grupe? Kako se delite? Nas 4, 5 u stvari, protiv njih 6. I slažemo se i ne slažemo se, kako ko je, zavisi. Jedna se mesec dana druži sa ovom drugom, pa se posveđaju, pa tako po grupama se podele. Ili napravite nekad incidentne situacije, da se dovode tuče, čupanja? Ima to. Da. I kako to izgleda od početka do kraja? Ko razdvaja, ko uleće, kako to obično kreće? Svi, ko stigne. Svi uskaču, ne znam se više ko uskače. Ja nemam grupu, ja imam njega i ovog druga, Darka, njegovog brata. Mi smo u stvari jedna grupa cela. I onda ko bude nešto, razumete, ovako, znači ja sam tu. Ja sam odmah uleti prvi, ako se čekaj ti ćeš starijeg, jer mlađeg brata da diraš. Nemoj na mlađeg dođi na starijeg. Ja sam uvek upetna zbog njega i zbog njega odem u pritvor i tako, razumete, uvek. Znači i on se pomalo bije i tako, ali bio dosta puta gore. Razumete. Ali Darko neće on da se bije, ali ide kući sad. Ne pravi probleme. Dok je sad sve drugačije i blaže od kako, pa ja mislim od kako je došao sad ovaj upravnik na... U umetnosti je taj neformalni sistem staviti u funkciju formalno. Pravila koja postavlja osuđenički neformalni sistem ne smeju da se krše, a koliko moraju ozbiljno da se shvate, pokazuje i to da se u maloletničkom zatvoru u Valjevu do skora polagala osuđenička zakletva, koja upozorava kako bi trebalo da prođu oni koji sarađuju sa stražom i cinkare. Kunem se pred Bogom i pred ovim ljudima da neću cinkati, da neću
pička biti i da ću za druga ako treba i poginuti. Ako šta zgrešio, ne imao od srca roda ni u njivi šljenice, bjelice i da Bog da umro najgorim mukama. U Valjevu postoje 2 klana, beogradsko-čačanski, a svi ostali pripadaju takozvanom seljačkom. Mesto rođenja određuje pripadnost. Kada neko nov dođe, a on se u zatvorskom žargonu zove indijanac, odmah se proverava je li Maša ili Snaša. Mislim da može neko iz inata da proba da vidi kakav sam. Znači da me napadne s nekim ili sam, nebitno, da vidi da li imam srce ili nemam, da li mogu da se pobiju ili ne, da može drugačije da me gleda. Zvanični testovi ličnosti koje osuđeni rešavaju u prijemnom odeljenju su mnogo lakši od testa ličnosti pred primanje u neki klan unutar takozvanog zatvorskog kruga. Ovo ti je dom dokazivanja, razumiješ? Koga ko dolazi odmah se dokaže. To ne on, nego njega teraju da se dokaže, razumiješ, da bi izbao nekoga i štangirao, da bi bio faca ovde, razumiješ. Ako znaš šta je bio napolje, to se ne pita, razumiješ. To je staro 10 godina i više, znači kad sam ja ovde došao, moj stariji kolektiv, šta ti ja znam, on je meni objašnjavao, znači to je jedan stvarno jak sistem, ljudi jer ne znaju, znaš, ono, kao u vojsci 10 puta jače nego u vojsci, recimo, i sad on tebi priča te neke stvari kroz koje i on prolazio i svi. Znači ti na početku možeš da kažeš hoću, neću. Ko šta njegove, da li će da izabere da neće, a kad izabere, znači tu nema povratka, razumete? U ovom sistemu postoje lideri, podlideri, izvršioci, tigrovi koji su impulsivni, skaču na prvu loptu, postoji i topovska đulat, a to su oni koje vođe klana šalju da završavaju najprljavije poslove, pa umesto samog bosa budu zatvoreni u samnicu. S druge strane postoji takozvana radijator brigada, grupa za koju bi moglo da se kaže da gotovo nema nikakva prava. Recimo, šta znači radijator brigada? Radijator brigada, pa to je kao neki naziv za ljude koji sede na radijatorima. Pa nemam pojma, to je nešto bez veze, totalno, znači ne znam, to je ono kao služi tu da pere, čisti, šta ti ja znam, sedi na radijatoru, nema ni svoje mesto, ni ništa, siročić. Ko sedi radio? Pa ko sam izabrao sedi tamo, nikoga nije terao. Njemu je lepše tamo, niko mu nije rekao ti možeš sediš na radijatoru. Onog ko ima problema sa vrhom neformalnog sistema, uprava prebacuje u odeljenje pojačanog nadzora. Tamo ih ponekada drži neograničeno, jer ne može da ih pusti nazad na takozvani krug, jer nisu bezbedni. A šta je ono što bi moglo da promeni da recimo ne moraš da dođeš u OPN da bi se spasao? Šta bi trebalo da se promeni da to ne bude više tako? Znači da zavlada, da se ovdje red, razumiješ, da se zna, razumiješ, koje razumeš u domu, a ne razumeš ono, nemam pojma. Mi smo domci, mi vladamo domom. Ne može nam komandiri ništa, razumeš? Mi pokušavamo da te neformalne sisteme kontrolišemo, da ih oblikujemo i da oni budu nekako u funkciji redovnog obavljanja svih aktivnosti vezano za rad, za kulturne sadržaje, za obrazovanje, za slobodno vreme osuđenih i za proces resocijalizacije. Međutim, činjenica je da je neformalni sistem i faktor resocijalizacije. I mi to moramo da imamo u vidu. Mi se bavimo na taj neformalnim sistemom na jedan zaista profesionalan način. Svaki dan pratimo šta se u neformalnom sistemu dešava i svakoga dana imamo na papiru strukturu tog neformalnog sistema. Ne, znači jedno vreme je toliko taj neformalni sistem, kako ga već nazivaju, ojačao, da bukvalno drži sve. Znači, ja ne mislim šta više vam da pričam kad su tu dolazile do neke situacije da se smenjuju čak i ljudi iz uprave uz pomoć neformalnog sistema. Znači da... Ali to nije čista priča, to jasno tako, ja znam da je tako, jer sam i bio u tom neformalnom sistemu, šta ti ja znam. Je bi Kruševac bio neka osnovna škola, a ovo srednja, recimo? Pa da. Osnovna škola je tamo, ovo je srednja tamo, nema, na primjer, koje ovde neke stvari imaju bodenje i to, znači dok sam ja bio, toga nije bilo tamo. Znači, tuče najviše tamo imaju i tako.
ovde više nemaju tuče, znači to je bodenje, štangliranje, to je to. Zna se tačno gdje treba da ga izbode, znači u stomak ili u kičmu, znači da ne dođe do nečeg, na primjer, da on umre posle toga ili tako nešto, znači tačno zna, znači gdje treba da ga izbode ili štangliranje, znači da ne bude to nešto mnogo, znači tek eto da se skloni sa kruga, znači. Koliko su neformalne grupe u Valjevskom zatvoru jake pokazuje i to da je ekipa dosija zatvor morala da da obećanje da 5 intervjua o najvećim brutalnostima neformalnog sistema neće objaviti, jer uprava našim sagovornicima nije mogla da garantuje bezbednost. Osuđenicima koji su otvoreno govorili o tome šta su doživjeli u Valjevu i koliko sadizam može da ode daleko, iste noći je prećeno da će biti vodeni. A sutradan 6 kaseta dosija zatvor moralo u arhivu. Kao što i više na ulici nema fair tuča, recimo, sad više to i ne postoji ni u zatvoru. Da, pre je bilo tu fair, kao oni naprave fair tuču i to zna se ko je bos. Sad nema, sad to rade grupno. Štangla, vojska, u nekom mračnom prostoru, buba i gotovo. Tako da nije, mnogo su oni preosuđeni bili ovako pošteni, držali do sebe. Na probleme neko može da naiđe u samom zatvoru, ali i ako za njega, kako se kaže, stigne loš glas sa slobode. Tako je svuda, pa i u najvećim srpskim zatvorima. Zna se kakva je kazna za prekršaj ili loš imidž i kako obračuni izgledaju. Pa u svakom zatvoru normalno, u svakom zatvoru ima štangliranje, ima šaveriranje, ima tučima. Nije to ono vreme kad si mogao da se biješ na ferku i ovo. Izgubio si, sad i na tebi da li ćeš se svetiš ili nećeš jednostavno. Znači, ako si smrad, nećeš da se svetiš, prećutaćeš to i to je kraj. Sad je već drugačije, sad već funkcioniše se tako da grupa od nekoliko ljudi napadnu recimo jednog čoveka i desi mu se ono što mu se desi. Sad, da sa teškim telesnim povredama ili sa lakim, sad to sve zavisi kakve su mu povrede naneli. To je to što ne valja, to je to takozvano koskaranje između samih osuđenika. Jer ne možemo mi na fair danas, ja uvatim, prebijem nekoga i on me sakška u krevetu posle i ovo, ili primjer, prebije mene neko ili šta ja znam, mislim da ne prejudiciramo stvari, ono. Fair umro. Fair umro. U velikim zatvorima postoje i prijateljski klanovi, ali i oni koji su krvni neprijatelji i formiraju se malo drugačije nego u maloletničkim ustanovama. Više nema pravila, čak se dešava recimo da ranije se znalo Kruševačka grupa su samo iz Kruševca ili taj deo tamo, Trstenik, Kraljevo. Sad se to sve istumbalo. Sad više nema ono Nišlije samo sa Nišlijama, sad se dešava da su Nišlije međusobno u sukobu, recimo dve grupe Nišlija, jedni su dobri sa Beograđanima, jedni su dobri sa ovim. Uglavnom teži se kad dođe neko jače ime. Svi teže nekako da mu se dodvore, ako već ne mogu, oni prave drugu grupu, pa niće on da bude, mi ćemo da budemo. I do to se često dešava, recimo to počinje od krila, pa se širi na paviljon, od paviljona na ceo zatvor. Koliko je jak neformalni sistem u srpskim zatvorima? Pa mnogo. Mislim, javnost ne zna, ljudi ne znaju, ali mnogo. Znači, grupe postoje, svako ima svoju mafiju, svako ima svoju grupu, navodno, svi su neki kriminalci, žestoki momci, a da izvinete, nemaju ni zagaće u ovom zatvoru kad dođe. Znači, otimaju od nas pošteni, obični veš, onda šta da je da pričam. Ovde otprilike niko nije došao zbog mede ni kolača. Ovdje su ljudi ovde 90%, što ja kažem, buranija radnička klasa. Ovde je malo onih jakih bosova.
Takih je ovde vrlo malo. Takih je možda 10% ljudi možda. Ovo je sve radnička klasa. Znači nije velika razlika od ulice i od zatvora. Jeste da je ovde na malom prostoru okružen se takim ljudima koje ne primećuješ toliko vani, nego dođeš s njima, na primjer, u konflikt, šta ja znam, za 2-3 godine, 5, ono, kad se sretnete u nekom poslu bilo gde, ali ovde, ne, ovde si okružen. Znači ima nas svakak, ima nas prevaranata, ima nas lopova, ima nas, kod govoramo za ubistva, znači ima nas svakaki ovde. Znači što ti kažeš sam, svakaki profila nas ima. I onda gledamo svako da nađe sebi komu odgovara. Ali svako nađe svoje mesto ovde. Znači ne možeš da dođeš i da zalutaš, nikako. To se za 2, 3 mesec, 5, nebitno, dođeš opet na svoje gde ti je mesto. Ovo je neki mikrokosmos, tako da ovde sve te maske mnogo brže padaju, što neko može recimo da ne znam, prodaje se za ovo izjava na slobodi, ovde to može jako kratko. Neke stvari, neke koskaranja, spletke i tako dalje, ljudi to radi na slobodi, to radi i ovde, samo što na slobodi to duže ide, možda su i drugačiji motivi. Eto, momci, kako želi da razgovara sa Njujorkom, RTS može se kriti. Na čelo bilo koje grupe u bilo kom zatvoru ne dolazi po pravilu najveći nasilnik, već neko najsnalažljiviji, neko ko za grupu u zatvoru može da napravi dobru klimu. Kada upravi neformalni sistem ne ide na ruku, onda nastaju problemi. Mi smo bili, ne mogu da nazovem grupica, 3-4 čoveka, to su zatvor zove kolektiv, da me razumete. I straža, ne uopšte straža, nego ljudi iz uprave su nastojali da nama napakoste, da nas pozatvaraju, jer jednostavno što nemaju kontrolu nad nama. Tvrdim ovo što kažem sada, da je to od strane zapovjednika, tog načelnika službe obezbeđenja, kako zove, da od njega poteklo sve da ispadne taj veliki incident koji je ispao, gde je bilo i bodenje, gde sam i ranjeni. Nas 4, 5, koliko smo bili zajedno, bili smo imena i bili smo, tako reći, mnogo imućni u tom zatvoru. I nisu nam mogli ništa, nisu znali kako da prodru kod nas, nisu znali šta se radi među nama, šta radimo i tako dalje i tako dalje. Da li me razumete? Zbog toga su oni, znači, želeli da se to bilo kako da nas unište, da nas jebu, razumete što da vam kažem? Znači, jednostavno su htjeli da nas zatvore i u samici, tu si, možete kontrolišati, ovako nisu mogli ništa. Da vi kažem nešto, ja ne vidim lidera u zatvoru. Ja, lično kao ja, govorim iz iskustva, ne vidim lidera u zatvoru. A te grupice, to je logično. Jer svim tim liderima uglavnom su je na kraju olu po glavu. I ja ga ne vidim, jer ja sam prošao domove i domove i ako iko prošao. Ja te lidere ne vidim u zatvoru. Oni meni sad kažu ovdje u Nišu, evo došao Rakac i taj Vesa, Kornjakša i ovo i ono, joj, kaže ovo. Mi ne kontaktiramo to sa par ljudi. Šta ja da liderišem u zatvoru u 52 godine? Svakog novog osuđenika snimaju i uprava i osuđenici. Prvi da za njih cinkari i da ih obaveštava šta se dešava u krugu, a drugi za koji bi posao taj čovek u neformalnom sistemu bio dobar. Populacija cinkaroša u okviru neformalnog sistema je najnepopularnija populacija u okviru tog sistema. To je opet jedno iz spiska nepisanih pravila koja u zatvorskom životu egzistira od kako je zatvora. Svi mogu da budu prihvaćeni ovako ili onako, ali oni osuđeni za protivprirodni blud ili silovanje nikako. Oni su u zatvoru omražena populacija. Pretrpeo sam, ponavljam, što ne bih želeo ni najgorome. Znači, ni najgorome. Verujte mi, da se izrazim tako, moram. Kad su mi stavljali u porcije da jedem ono što se ne jede i gurali mi flaše, izvinite na izraz što moram ovo. A onda znate koliko je to stvar. Šta to znači? Za takvo delo, kao što ja odgovaram, nema šta ni da lažem, ni da krijem, ja nisam mali, ja sam rekao, ja sam 44. godina, za mjesec dana, za takvo delo nešto najgore.
osuđenici i ovde i u Beogradu prolaze. Mislim, ali ovde ne, ovde ne, ali većinom za takva dela ljudi loše prolaze. Da sad ne pričam sve, nije bitno, nije važno, ali većinom za takva dela. Kaže, bolje biti lopov 100 godina nego jedan put uraditi tako nešto. I to je tačno. Specifično mi je bilo to što ste rekli da su vam i krst urezali iza na leđa. Evo, imamo, tu imam, vrlo malo, a imam i ovo, ako treba da pokažem, ovo je ovde, evo je. Pa gledajte, svako, ja polazim u sebe, znači, da mi neko siluje devojku, sestru, ne daj Bože, ćerku, mislim, glupo je pričati o tome, da li me razumete, znači, normalno je da tu ima mržnje, znači, nebitno da li tebi uradio, znači, uradio nekom drugom, razumete me, znači, ne polazim ja od sebe, razumete, polazim nekom, u stvari, s neke strane i polazim od sebe, ne daj Bože da tako nešto da se desi nekom mom članu porodici i tako. U zatvoru vlada, znači, zakon jačeg trenutno, zakon imućnijeg i zakon, znači, koji imaju u sebi prolaz, to su, znači, da kažemo u žargonu, uličnom cinkaroši, znate. Po meni rasudnije je da čovjek gleda svoja posla i što vidi da ne vidi, što čuje da ne čuje, što zna da ne zna. Nisam do sada u svojoj praksi zapazio, niti u nekim teorijskim postavkama, da je neko uspeo nekim čarobnim štapićem da nađe rešenje za zbivanja i za funkcionisanje neformalnog sistema. Vremenom sam uočio, znači, da postoji mnogo veće sličnosti nego razlike između osuđenika i službenih lica i čak šta više došao sam do nekih univerzalnih principa koji se odnose podjednako i na jedne i na druge. Pre svega, znači, to je princip teritorijalnosti, princip tajnosti, princip skrivanja iza autoriteta. Ono što službenici kažu, rekao upravnik, tako i što i osuđeni kažu, rekao zapovednik, i svi se mi tako krčkamo u nekom zatvorskom loncu. U sljedećoj epizodi dosija Zatvor saznajte šta osuđeniku može da se dogodi ako odbije da cinkari za upravu i kako izgledaju neformalna pravila formalnog sistema, nepisana pravila straže. Lično, evo, prozivam tog Tribuna Ivkovića. Znači, to je čovek koji je bio tiranin ovde, znači, koji je lomio ljude za ništa, za 10 jaja. Ja sam lično bio za 10 jaja u samici, znači, dobio sam batine, koža mi pukla.